zvao? Pomiriš. Lepo miriše. Na šta? Da vidim. Miriše mi na provincu. Baš si pogodila. Nego? Miriše na Đoku. Bog Đoku, Anđo. Ja, pa govori čovječe, šta je, ništa te ne razumim. Imaš ti nekog Đoku u familiji? Nemam. Nemaš. Ne. Ako ti nemaš, tvoja čerka ima. Mama, šta govoriš, Boga? To ne govorim ja, govori on. Mama, on? Đoka. Eto ti opet Đok. Ajde, lepo, kaži da te razumim. Hoćeš da razumeš. Pročitaj, pa ćeš sve razumjeti. Đok! Njega već znamo. Ostavi njega, pa počni ozgo. Marice, dušo moja. Jer ti sad miriše na to misle, Primio sam tvoje slatko pismo, izljubio sam ga 100 puta. To nije izljubio i upravnika pošte i postara i ceo personal. Postupit ću tačno po uputcima koje si mi u njemu izložila. Fino, pa tvoja čerka već počela da šalje i uputstva. Jedva čekam srećan čas da pritisnem poljubac na tvoja usta, tvoj do groba, veni i Đaka. Eto ti ga, sad znaš ko je Đoka. Ama prste ću da isečem pa da ga Marici više nikak pismo ne napiše. Da će da ga napiše, kako da neće. Nosem će da ga napiše, samo ako hoće. Je li Rofija? Otkud tebi ovo pismo? To ne pošta. Za nju? Pa za nju da pomoći. Ti ga tako otvorio. Otvorio? Nego? Jao, bolje da nisi. Bolje, Boga mi je Rofija, nego ovako da mi preseda. I kako ću sad da joj kažem da se otvori pismo? Učudno. Velika stvar. Ženo, otvarao sam ja pisma malo većim ličnostima nego što je Đoka. A jesi? Da. Otvarao si. A si zbog toga i službu izgubio. Izgubio, posedeo malo dok se zaboravilo, pa posle opet dobio službu. Pa dobro, ali nemoj sad opet da otvaraš ta pisma. Anđe, 100 puta moram, ne mogu. Držim pismo u rukama, gledam ga sa jedne strane, s druge strane, ne znam šta u njemu piše, pa to ti je da kokneš. Eto, jutro došlo puno pisma. Iz okruga, iz ministarstva, iz opština, kad? Jedno pismo miriše. Uzmem pismo, otvorim, pomirišem, a zamirisa Đoka. Ja stvarno ne znam šta radi ova država. Pa zar nije bolje da devojke nauče čitati i pisati tek kako dadu? Ama šta će mi onda da čitaju iz kuvara, jeli? A nisi videla odakle je. Pogledaj. Teško me. Prokup. Kažem ja tebi, Anđo, ne šalji dete u goste tetki, a ti neka ide, neka se provede malo. Eto, provela se. Sad možeš ti da se provodiš. Ali nešto mislim, Jerotije, da nije ovo kakva dobra prilika, a? Đoka, dobra prilika. Vidi, mora. Dobra prilika, gospodin Vića, a ne Đoka. I ti da si majka, kako treba, ti bi je naučila šta da radi. Eto, čovjek je očin jednom reći. Što mi kaže juče. Kad bismo se mi orodili, gospodine kapetane, gde bi nam bio kralj Evropa? Govorila sam joj! Nije da joj nisam govorila. Ali šta ću kad ga dete ne voli? Eto ti sada.
Pa ga mora vole. Nisi ti mene vola da kad se udar bude ti vole ti. Nego nisi ti navaljivala na nju dovoljno. Pa da znaš da i nisam. Sve nekako otežem stvar zbog one njegove krivice, veli? Neka se to prvo svrši, pa onda neka prosi. Čekaj. Ama čekaj. Ama kome je u ovom gradu, u ovoj zemlji bilo muka zbog krivice? Kome činovniku? Koga je zabolela glava zbog krivice? Nikoga, bre! A u ostalom, pametan je on, zna on šta radi. Pokrao svaka akta. Nema krivice, ne možemo ministar ništa. Manje otpustiš posla. Mari, što će ga ministar da otpustiš posla? Mo Bož ga briga mnogo. Nakrao se za ceo život. Ako će opet se vrati u službu, sačeće da će da padne ova vlada, pa će ga sljedeća vlada sa klasom u službu. Svakoj vladi su potrebni vešnju i pametni misli. A je li ote? Zar je istina da taj čovjek ima baš toliko para? Anđo, ne zna koliko ima. Ne zna čovjek, ej! Ne svesi kako je došao ovdje. Došao go kao pištolj. Pogledaj ga sad. Ide ko pol, lako, hop. Njegova je struka poželjna. Tu se najlakše krade. Posebno dinastija. Dinastija! Tek vidiš, pretvori nekog gazdu. Kaže, lajao protiv dinastije. Lajao? To je strašno. Kad je neko lajao protiv vlasti, užas. Natovarimo ovo likake. 7, 8, 12 svjedoka. Bratu. 5 godina dobije. A kad posle nedelju, 2, ona izašao iz zatvora. Prav, zdrav, nikom ništa, akta nestala, iskupila se, nema jeste, a gospodinu Vići još jedna šaka dukata u cemenša. Takvog mi zemlja. To je domaćin. Jokaj. Šta ću, govorila sam. A šta ću kad ga dete ne trpi? Kaže, liči joj na pedla. Dobar dan. Ti si, gospodine Viđo, baš sad nešto o tebi, eto tako, priča, razgovaram. Telegram je stigao, pa rekom te donese. Iz opet? Nije, iz ministarstva. Iz ministarstva? Nešto važno? Šifra? Anđo, gde? Ajde, izađi ga sve. Povedljive stvari nisu rekli. To, gde se javlja to. Ajde. Ponesi ovo pismo. Pa joj natrija i nosi, kadi da ja to ne trpim. Oću. Da ne trpim. Neka čeka, pa ćemo poslije razgovarati. Jesi razrešio? Jesam. I šta kaže? Ne znam. Kako ne znam? Evo, pa čitajte sami. Dobro, šta ti je? Ne znam. Plava riba. Jes, plava riba. Budi Bog s nama. Plava riba. Plava riba, kljukana dinastija. Gospodine Vićo, šta je ovo? Šta je ovo? Ne znam.
lokomotiva, okrug, trt, trt, trt. Zora, kundak, svastiki put, fenjer, bubanj, okrug, penzija, pop. Budi Bog s nama. Ama šta ti je ovo ako Boga zna? Ama ne znam, a i ne razumem. Ma znojio sam se pol sata dok sam to A razrešio. to daj kure. To ti ne razumeš, nikom ništa, ali ja ne razumem jednu jedinu reč. Hajde ovo. Hajde ovo. Dinastija. I ovo trt, trt, trt. Kad se nekako poveže, može da znači ulijte u narod s tako poštovanje prema dinastiji. Ali ovo ovaj svastikin put, ovaj pop, pa ovaj peč, pa to ne može znači ništa. A da nešto ne znači, ali samo uvijeno rečeno, nešto vrlo važno. Mori, ja bih rekao. Da, to bi moralo da bude nešto vrlo važno, jer kad bi tebe, gospodine Vićo, Jurij zbog jednog, što si podmetno u akta lažan testamenta, ne bi moralo šifrom, po Bogu, ne bi. Da, bome, ne bi moralo šifrom. Čak i ono, kad bi vas otpustili i poslali u penziju zbog onoga što ste poturili, da se čovjek zaduži kod uprave. Na tuđima. Ama ne bi moralo i to šifrom, znam, ne bi moralo šifrom, mora da je nešto drugo. Da nije mobilizacija. Ne znam. Ne razumijem. Jesi ti to dobro razumiješ? Reč po reč. Vidio sam ja, gospodine kapetane, to nešto mnogo važno. Pažljivo sam radio. Dobro, hajde, ovo. Plava riba. Dobro, neka mu bude plava. Ali, gospodine Viće, kljukana dinastija, strašno, debela uvreda. I to u policiji. Mora biti da s tim što pogriješio. Ne može ovako. Napravit će negdje grešku, a ne znam. Evo, gospodine kapetan, donese šifre, pa sad je. Čekaj, jesi li razrešio donju mogu? Jesam. Agoniju, specijalno? Pa to je, gospodine Vićo, to! Ajde brže da pokušamo da više. Bože, pa što da razbiješ lonac? Ma šta drugo da razbijem kad mi taj lonac bi u ruci? Pa dobro, ali zašto da ga razbiješ? Ja sam tebi rekla jedanput za svakda. Neću mi reći više mi govoriš o tome, gospodinu Vići, a ti nećeš da mi se okaniš. Sad sam se rešila. Čim mi progovoriš makar jednu reč o njemu, razbit ćeš što god mi prvo padne pod ruku. Znači je malo s tobom ne mogu da izađem na kraj. Dobro, čero, ne pričam ja sve ovo za tvoje zlo. No za što god da mi govoriš, neću da čujem, razumeš li me? O, gospode Bože, pa da kažeš da je rđav čovek. Eto malo pre pričamo tvoj otac i ja. Kaže, ima čovek para. A i volite čovek, rekao je ocu da te voli, Jesi bestak, čari? Ja sam ti kazala, nije da ti nisam kazala, pa što mi izazivaš? Pa dobro, šta ti je danas? Šta mi je danas? Otvorili mi pismo, čitali ga cijelome svijetu, a ti me pitaš šta ti je danas? Pa dobro, ajde da pričamo pametno i ljudski o tome. Čemu, o kome? Pa o Đoki! O Đoki? Aha. Šta ti govorim o Đoki? Pa to da mi kažeš ko je on, šta je, kakav je. Kakav je, daje majko, ja ga volim, pa to ti je. Ja, pa dobro, ne znam, a ne ide to baš tako. Ide, Boga mi ide. Do 19. godine ja nisam ni mislila na udaju. Ostavila sam to vama. A od 19. do 21. godine mislila sam i kazala sam vam nađite mi. I ja kad sam vršila 21. godinu, vi mi nikoga niste našli, kazala sam ja ću naći. Pa eto, našla
Našla sam. Pa kako to našla sam? I nije to valjda kako da kažem? Jeste, svršeno, ako si to htjela da pitaš. Ako ne veruješ, evo sad ću ti pročitam ono pismo što ste ga vi i moj otac otvorili. Evo ovdje ti se ne tiče. Da, ja sam ti već usmeno govorila da je moj otac, i to te se ne tiče, a taj gospodin Biće zbog koga, i to te se ne tiče, a ni ostali u srezu, i to te se ne tiče. Pa šta mi se onda tiče? Evo ovo. Zato ako me odista voliš, ti odmah kreni na put. Dođi ovom i kad stigneš oceni u Hotel Evropi, ali nema izlaziti nigde u Varoš. Malo je mesto pa bih odmah pao u oči. Sedi u sobi i javi mi ceduljicom da si stigao. Ja ću tad izaći pred oci i majku otvoreno. Ako pristanu, zvaćete domek, svršimo stvar. Ako ne pristanu, ja ću doći tebi u hotel, ma i kući će bruka kako se nije desilo od kako je sveta i veka. Tada već ni otac ni majka neće imati gde. Čeri crnače! Gospode Bože, šta sam ja doživjela? Pobećavaš čoveku da mu ideš u kafanu, pa ja ne znam kakva ovo današnja mladiš. Onakva kako je uvek i bila mladiš. Pomeri se dete s mesta, pa nikad to nije bilo nikad. Pa sve se stupalo, promenilo, prevrnulo. Promenilo se samo mesto i ništa više. Kakvo mesto? Pa tako. Sad devojke zakazuju sastanke u kafani, a od tvoje vreme si notada. To nije istina! Ajde istina! Opet je to nešto drugo. A po čemu drugo? Pa po tome da je sramota da devojke same izlaze iz kuće. A tavan? Tavan je u kući. Tavan je u kući. Rođena čerka da ide po kafanama. Nišima, gospode Bože. A ti nemoj da doživiš to. Ne moram ja ići, majko. Može on ovamo doći ako pristajete. Pa, kako pristamo, pa ti znam ko je, ni šta je, ni kakav je. Pitaj me, majko, to treba sve ću ti kazati. Gospode Bože. Pa dobro, de. Ajde da te pitam. Pa pitaj. Pa de kaži mi. A koji ti je taj Đoka? Apotekarski pomoćnik. Apotekarski pomoćnik? Pa zato njegovo pismo miriše na promincu. Baš si pogodila. Pa dobro, miriše, brate. Nego, jesi li ti ozbiljno razmislila, čeri, mislim, šta ti je jedan apotekarski pomoćnik? I od čega ćete da živite, Majko, to je naša briga. Naša. A vaše je da razmislite što pre da ne bude posle docka kad već pukne bruka. Ma i uporti slobodno kaže ocu da mu bruka ne gine. Ne bi ja to njemu kazala, ne bi ja to njemu smela. Pa dobro, ako nećeš ti, ja ću mu kazati. Nemoj! Molim te, nemoj. Naljutit ćeš ga, pa može biti još i gore. Neka pusti mene. Ja ću to njemu onako polako. Htjela bih se Slušajte, oče, Ajde, slušajte. izađite, molim vas, odavde. Idite u kuću, ima važna posla. Ja pa imam čovječe s tobom da razgovaram nasamo. Anđo, ima i država sa mnom da razgovara nasamo, što je preča. Ma meni je sve jedno, samo da se vi posle ne kajete. Ova stvar je ozbiljna, čoveče, ozbiljna stvar. I ovo je stvar ozbiljna, vidite kako ozbiljna. Ajde, idi, pa ću ja tebe da zovem posle, pa ćemo razgovarati. Dobro, samo da znaš, Jerokije, grešiš. Dobro. Grešiš, Jerokije, samo da znaš da grešiš. Dobro. Gospodine Vićo, ajde. Jesi li sam? Sam u celoj kući ne možeš da nađeš mesto gde možeš povedljivo da razgovaraš. Ona naša kancelarija, ona ti prava Jurija. Tek zineš, neko upada. Ovde nekako može. Ovde lepo. Ajde, gospodine Vićo. Pročitaj mi još jedan put. Ovde veš. Ali pazi, molim te. Reč po reč. Polako. Ajde. Nema niko.
strogo poverljiv. Strogo. Dobro, čitaj. Prema saznanju i tragu do sada uočenome, u tome se srezu sada nalazi izvesno sumnjivo lice. Zapamti. Sumnjivo lice. Čitaj. Koje nosi sobom revolucionarne i antidinastičke spise i pisma. Daj, slušaj mir. Koje nosi sobom revolucionarne i antidinastičke spise i pisma. Čitaj. Čitaj. Sa namerom da ih prenese preko granice. Aha. Tačan opis ovog sumnjivog lica nepoznat je vlastima. Policiji. Nije poznat. Jedino se zna da je to mlad čovjek. Učinite sve što je moguće da se ovo lice u vašem srezu pronađe, spis i pisma od njega oduzmu i pod jakom stražom sprovede u Beograd. Udvojite pogranične straže da bi mu se sprečio prelazak preko granice i ako vam zatreba pomoć, obratite se u moje ime susednim sretskim vlastima. A to nije prava riba i svastikin put. Ovo je važna i ozbiljna stvar. Daj vam tu depešu. Šta kažeš, gospodine Vićo? Koliko je teška? A? Pa, Ako ćeš da znaš koliko je teška, mora da znaš šta nosi. Ajde, gospodine Vićo, šta nosi ova čaša? ne znam. Lasu! Lasu, gospodine Vićo! Vama, gospodine kapetane. Pa meni da pomneš klasa. Pa, nije da mi ne treba klasa, ali bih voleo onako da se sredim, da se odomaćim. Znam šta te kažem. Ako ovaj posao završimo, meni klasa tebi nevestu kuću i u redu. Važno. To vi tako kažete. A šta kaže devojka? Ma devojka ima da sluša, brate, šta stari kažu. Samo ako mi pomogne da ovo lice uhvatimo. Aha, ako samo meni, gospodine kapetane, poverite ovu stvar, mora ja ću uhvatiti. Dobro, kako ćeš da ga pronaćiš? To je ovako. Na osnovu ove depeše, ja bih prvo uhapsio onog gazda Spasoja Đurića. Gazda Spasoja Đurića? Pa te ti zaošija, gospodine Vićo. Čestit čovek, miran, najbogatiji trgovac. Baš zato. More držao bi ga jedno 2 do 3 dana u apsanu, pa bi ga posle malo pustio. Pa dobro, znam ja da bi ga ti posle pustio, ali brate, što negde ne. Tamo lepo kaže ovde, mlad čovek za Spasoja ima 60 godina. Pa dobro, ajde da uhvatiš ga za Spasoja. Šta ćeš da radiš kod njega? Priznanicu tvoju, priznanicu moju, a to nisu sumnjivi spisi. Nisu sumnjivi spisi. Jesu sumnjivi, jesu, jer ne misliš da mu vratiš, a ne mislim ja pravo da ti dosta on otima od ovoga naroda. Grabi. Lopo. A kako ćemo mi kao policija, kao vlada zaštitimo narod ako ne zakinemo nešto od gazda Spasoja, od gazda Jovana, gazda Milovana, pa to je normalno. Ali, gospodine Vićo, ovo nije vreme za takve rabote. Nije. Pred nama je ozbiljan zadatak. Jeste. Da spasavamo državu Odmah. i dinastiju. Jesu li svi tu? Tu su, svi su. U stvari, samo je gospodin Žika malo otišao u sredstvo. Pa dobro, jer sad našao da ide u sredstvo. Ama I šta će? nije otišao. Napio si juče. Mnogo se napio. A kod nas kad se ko napije od činovnika pa ne dođe na posao u kancelariju, kažemo otišao u sredstvo. Znamo nešto često ide u te sredstvo. Dobro, ajde razumijem. Neka se napije kad to uradi neku veću stvar, licitaciju,
I tako to. A zatim počeo se napija i kod najsitnijih usluga koje vrši građanstvu, izda nekome lažni stočin pasoš, napije se. Natera nekog da plati dug koji ne priznaje napise. E pa ne može. Ne može i ne može. Za tako sitne stvari ne može od toga platiti država. A i o tome ponekad treba da se vodi. Treba da bome, treba. Pazi, Anduru Josip. U njega je dobar ras. Jes. Neka mu donese jedan krčak, a kad se istrezni neka dođe. A ostali su tu. Ostali su ovdje. Ajde, gospodine. Ajde. Nego, gospodine kapetane, kako bi bilo da ja pošaljem onog mog špijuna Aleksu da malo procunje ovdje po ovoj vaši? Pa ne verujem ja da se on sad krije po vami, mislim da se on krije negdje po sebi. A dobro, u redu. Neka dođe. Neka zaviri u svako čoš. Neka svrati do nekate kod gornjeg bunara, ono što izdaje sobe za samci, zna? Neka svrati kod njega. Neka svrati kod gazdajoce maloga. Gazdajoca mali. Je to onaj kraja ženskog odela? Da. Sad znam. I to je kada neki revolucionar mogao ga i on da sakrije. Jednog ga je došao kod mene da mu ja platim neki dug, a ja ga onako učitio, izbacio. Takvu je dreku digao protiv vlasti, da sam odmah vidio da je revolucionar. Ajde, neka se vrati i kod njega. Ne brinite, Aleks je ekspert. Ajde, neka se vrati. Samo da mi to lice ne pobegne. Plava riba jeste. Plava riba, ali treba je upecati. Sedneš, mirno, namakneš udicu, nabaciš i ćutiš. Ne tišeš. A onda odjednom plovak zaigrati. Hop! Skoči udica na udici. Klasa neko. Prošli put mi je na izborima izmakla ovoga pitanići. Neće. Pohapsit ću pola sreza ako treba. Pa reše to, pa sej. Ono što je čisto, to prođe kroz rešeto. I ide dalje. Ali ono što je sumnjivo, ostane pa se samo račaka. Kao ribica u mreži. Ja samo biram. Ajde tebe. Jesi li ti sumnjivo lice? Jesam. Gospodine, kako da nisam? Ba tako te hoću! Pa trči na tebe. Kod gospodina ministra, gospodinu ministru unutrašnjih dela, Beograd. O mojim je rukama vaše sumnjivo lice, u vašim je rukama moja klasa, molim za hitnu razmenu, ja tako me je ratiran. Samo da mi ne pobegne. Jesi li sam, oče? Nisam, zauzet sam brigama, imam važne brige, velike misli, brate. Ja ne znam kakve brige ti imaš, ali ja moram govoriti s tobom još sad. Ne mogu. Ako ne govorimo sad, bit će docka. Ja te molim da me saslušaš jer će si inače kajati. Dobro, ajde govori. Kaži ime, prezime, godine rođenja, jesi tvoj put osuđivan, zašto i pređe televiziju odmah, nemoj da čekaj. Ti znaš da sam ja već u godinama i da je red i dužnost roditeljska da me zbrinete. Treba pandure poslati u sres. Čekaj, koliko ima pandure? Koliko imam pandure? A ja sam čekala sve do sada da vi tu svoju dužnost ispunite. A predsjednicima opština raspisi to što pre. Pa vi meni ne slušate. A? Vi meni ne slušate. Pa ne slušate. Ne slušate, pa viš da te ne slušate. Dobro, oče, ali znajte ćete se kajati. Sve što ima ti kaži tvojoj majci
Pa, jel vidiš ti da mi je ovolika glava od briga? Te lice, te plava riba, sa slikim buk, peča, penzija, pop, fenjer, sve to muti u mojoj glavi, muti, krčka. Sta. Sedi ti, a ja ću da idem. Ajde, sedi. Jesi sedi? Ama ja više ovo neću da trpim. Počet ću da lupam sve po kući pa im se mora dosaditi. Drug će vala s njima ne mogu da izađem na kraj. A i ovako, kad bi što slučajno razbila, ma govorili bi mi što lupaš kao da si zaljubljen. Da, baš tako bi rekli. Pa sad ću sve i da pocepam. I da budem zaljubljena i sve. I više ovo neću da trpim. Dođe malo čas jedan dečko, pa veli, ko je Joza Pandur? Ja velim, ja sam Joza Pandur. A on posle veli, evo ti ovo pismo, pa nosi gospođici direktno u ruke. Čoka! A ja njemu rekao. Dobro, čula sam te, Joso. A poslao me veli. Ma idi sad, Joso, i hvala ti, Joso. Pa da mogu bolje da ide. Đoka! Slatko ime, Đoka. Bože, kako sam uzbuđena. Stigao sam, nalazi se u Hotel Evropi, soba broj 4, i ne izlazim nigde dok mi se ti ne javiš. Čak ni gazda od hotela nisam hteo reći svoje ime da ne bih stvar odao. Kao što vidiš, ustupio sam u svemu kako si ti želela. Grlite tvoj Đoka! Đoka! Narodete! Pa ti mora da si pričala s ocem o tvojoj udaji. A ko to kaže? Pa šta ima ko da kaže? Pompani tanjiri, sudovi na sve strane, pogledaj sve. Majko, slatka moja majčice, odi da te poljubim, Ja da me poljubim. jednu reč samo da ti kažem i sve ćeš razumeti. Jednu reč. Đoka! Ja. Pa šta? To što sam ti kazala, majko, Đoka! Đoka, majko! Gospode Bože. Ajde, kažem, kakva današnja mukadaš. Nešto će ovdje izaći. Anđo, molim te, izađi. Pa šta je ovo danas? Anđo, pozvao sam činovništvo ovdje na savjetovanje, brate. Moraš ti onda kancelarija. Pa ne može tamo, znaš da nas oni praktikanti uši na vrata, pa svaku reč, cela varoš sutra sazna. Ajde. Dobro. Ajde. Dobro, de. Ajde, ide. Ajde. Da pričuvam strašno. Pazi da niko ne prisluškuje. Ajde, gospodo. Ajde. Gospodo, ovo je važna i ozbiljna stvar. Gospodine Žiko, kako jete? Ja vršim svoju dužnost. Tako i treba. Moramo svi da vršimo svoju dužnost, jer stvar je ozbiljna i moramo. I moramo da vršimo svoju dužnost, jer moramo. Gospodine, pa brate, ti si
u stanju da zbuniš svakog govornika i najbolje. Sve vreme gledaš u mene, šta ne? Imao bi nešto da vam kažem. Kaži. Poslao sam Aleksu. Dobro si. Šta sam htio da kažem? Taso. Ajde, čitaj vašu. Gospodo, depeša je povredljiva od gospodina ministra unutrašnjih dela. Čitaj Taso. Plava riba, kljukana dinastija. Čekaj! Pa šta je? Ko ti dao? To je vičo. Ovo je trebalo uništiti. Ovo je. Uništeno, gospodin Kaštanej. Tako je. Ovo. Strogo poverljivo. Gospodo, zapamtite. Strogo poverljivo Taso. Taso, evo ti pred svima ovde kažem da ću noge da ti prebijem da znam. Ako samo zadnjih u čaši, pa iscrčeš da si ovdje radio. Da stalno radiš, stalno. Ne kapetan. Nemojte meni, gospodine Kapetan. Jesi ti, brate, kadar za policiju rakije da istruđe svaku državnu tajnu, a to ne valja, jer da obična žena pa krije svoje tajne, jer da država ne može da sakrije svoje. Ako ne počne svrbi jezik, uzmi četnu za ti pa ga češaj ko hoćeš, a nemoj da ga češaš za državne ruku. Jesi čuo? Čuo. Ja tebe zovem ovde kao praktikant sa ukaznim licima. Vidiš, ovo su sve ukazna lica. A ti, kućumariš po sebi. Ajde. Slušajte, gospodine. Prema saznanju i tragu do sada uočenome, u tome sredu se nalazi izvesno sumnjivo lice koje sobom nosi revolucionarne i antidinastičke spise i pisma sa namerom da ih prenese preko granice. Lični opis ovoga sumnjivog lica nepoznat je vlastima, jedino se zna da je to mlad čovjek. Učinite sve što je potrebno da se ovo lice u vašem sredu pronađe, spisi i pisma od njega oduzmu i pod jakom stražom provede u Beograd. Čujete, gospodine? Udvojite pogranične straže da bi mu se spriječio prelazak preko granice. I ukoliko vam zatreba pomoći, obratite se u moje ime i susjednim svetskim vlastima. Jeste li čuli? Uvidite li vi koliko je ovo važna i ozbiljna stvar? Na nama je da spasimo državu. U nas u ovom trenutku gledaju i država i dinastija. Sjeti. Stvar nije prosta. I moramo svi, koliko god nas ima, da pođemo u spasavanje države. Nije to da kažeš hajduk, jeli pa mi ovako svi odemo kod predsjednika opštine u ono selo na večeru, napijemo se, da jedemo se, ostavimo gospodina Žiku da se ispava sutra dan, a mi hajde kod predsjednika opštine u ono selo na ručak, pa onda se vratimo, pa pošaljemo gospodinu ministru depešu. Energično, gospodine, ovo sredstvo vlasti, hajduk taj, izmakao ispred potere u treći sred. O, drugi sred. Drugi sred. Tako, ali on je, ajde, ovo je sumnjivo lice. Šta su ovo? Izvolite. Šta je to sumnjivo lice? Sumnjivo lice? Da. Ne znam. Sumnjivo lice, gospodo, sumnjivo lice, to vam je, gospodo, sumnjivo lice. To je lice, ti bezlično opisa, gdje nema opisnika. Zato je i sumnjivo. A drugo, to je lice koje treba pronaći, a ne možeš da ga nađeš. A državni interesi te teraju da ga nađeš. Kako? Ajde, pogledaj.
Je li gospodin Žika sumnjivo lice? Nisam. Pogledajte. Nije. Pa nije da pogledajte. Nije. Ja tasa sumnjivo lice. Ja nisam. A nije ni tasa sumnjivo lice. To vam je, gospodo moja, kao na pataricama. Jeste. Sakupi se 10, 12, 20 žena. Ajde sad ako možeš. Pogodi koja je među njima nepoštena. Trebalo da pogodiš i koja je poštena, kamo i koja je nepoštena. Dakle, kažete mi meni, gospodo, kad je takva stvar, kako mi da postupimo ovog trenutka? U ovoj stvari. Šta, na primjer, misliš ti, gospodine Žiko? Ja ne mislim ništa. Ako ne misliš ništa? Udari neka promaja. Mene kad udari promaja, ja ništa. Gospodin Žiko, tebe nešto često valja, to ne valja, nije dobro za zdravlje. Mora da ideš u neku jodnu banju, znaš. Ili bolje sumpor. Sumporna banja, to su one banje što smrde na pokvarena jaja. Tamo da ideš. Jeste. Treba se lečiti, nego šta? Jeste. Treba. Brika o čoveku mora. Ja mislim, gospodo, da mi napišemo jedan raspis. To ćeš ti, gospodine ministar. A je strogo? Strogo nego. Ti da mi završiš raspis sa onim. Za svaku nemarnost po ovoj stvari odgovarat će mi predsjednici opština lično. To. A oni tamo znaju šta to znači. 25 batina u zatvorenom prostoru. I bez svedoka. Hoću da mi napišeš raspis tako. Da kad ga pročitaju predsjednici, da se dobro pročešu od ostraha. Razumeš? Razumem. Pa onda, gospodine Žiko, da se pošalju panduri konjanici u svetu. Da se pošalju? Tako je, da se pošalju. Neka se panduri konjanici malo daju da rade rešta. Idu samo pa skupljaju jaja za činovike. I usput švercuju. I dobre pare zarađuju. Ovo je trenutak da se i panduri konjanici odluže državi. Je tako tako? Treba. Mi treba, gospodo, da podelimo posao među sobom. Ti ćeš, gospodine ministare, da napišu raspis, je tako? Ti ćeš, gospodine Viću, da uzmiš na sebe varoš. Nema problema. Ti ćeš, gospodine Žiko, da spavaš. A ti, Taso, ti ćeš da kreti sušu. Razumeš? To. Šta je? Aleksa! Vidi, ja nemam vizit kartu, Aleksa ima. Pa znate kako, bio žandar pred ministarskim vratima u Beogradu. Da vidimo šta kaže. Pazi, Aleksa Žuljić, Sreski, špijun, jer on lud. Pa de se javno kaže da si špijun, to se čuti. Otac njegov rođeni ne sme da zna, narod ne sme da zna, niko ne sme da zna. On dok je krio, ništa bre nije mogo da dozna. A sad, sve mu govore jedan protiv. Hoće da. Pa dok se... Evo, čekaj. On je procunio kroz varoš, mora da je nešto saznao. Dobro, ajde, zovi ga neka uđu ljudi. Ajde. Šta je? Tu je. Lice. One što ga traže. Ama sumnjivo lice. One što ga traže. Ovaj će da me poludi. Pa kažem, sumnjivo lice. Onaj što ga tražim, onaj što ga tražim. Gde? U kafani Evropa jutro se stigao. Jutros. Ovo je šta sam htio da kažem. Šta sam? Čitaj dušu. Prema saznanju i tragu do sada uočenome... Nemoj. Čitaj odavde. Evo to. Lični opis ovoga sumnjivog lica nepoznat je vlastima. Jedino se zna da je to mlad
čovek. Čekaj. Je li mlad? Pa, jeste. Pa čekaj, brate, jel znaš sigurno da je mlad? Ma jeste, mlad. Pa onda... Dobro, ajde sad, pa pitajte ga vi nešto, ja stalno ga pitam. Po čemu si ti posumnjao da je taj mladić sumnjivo lice? Jesi ti razgovarao sa njim? Pa evo, ako hoćete da vam kažem sve po redu. Pa, ajde, kaži. A čekaj. Probudim se jutro srano, 5, pola 6. Sad mi bio pokvaren, ali više od 6 nije bio. Probudim se tako, diza me i nadima stomak. Jeo sam pre neki dan neku četinu sa nekim spanačem i od tad me dize i nadima. I po 2-3 puta na noć ustajem i rekao, ajde da uzmem staru šljivovicu sa kičicom. Pa čekaj, pa ti dok to ispričaš, onaj pobeže u drugi sred. Govori brže. More kraće. Zamisli kao da si na saslušanju. Zovem se Aleksa Žunić, po zanimanju sam špijun, star sam 40 godina, nisam suđen i osuđivan, sam optuživan i nisam ni u kakvu srodstvu. Amar, čekaj bre, evo je lud za celu sreću. Ama počni odande kad sam te ja poslao u Aroš da procudim. Da. Ako je odakle, onda je lako. Krenem ja po Aroši da obiđem sve kafane. Pa samo je jedna, bre, u celoj. A s obzirom da je samo jedna, ja odem pravo u nju, to jest u Evropu, i pitam gazdu onako kao, imaš ti ovdje kakvog putnika 2-3 dana? On kaže, ma 3 nedelje nijedan mu nije prešao prag. Ja tamo da krenem, a gazda se prisjeti i kaže, od jutros? Od jutros? Od jutros mu je stigao jedan. Pitam kako mu ime. Gazda kaže, ne znam. Kad ga je pitao za ime, nije hteo da mu kaže. Upamtim. Jel razgovarao s nekim ili izlazio gde? Šta je radio? Gazda kaže, zavukao se u sobu i nigde ne izlazi. Hteo sam ja dođem kod njega, ali da mu ne upadam u oči. Priđem vratima, prislonim uvo i čujem mrda. Mrda? Jes, mrda je. Ajde brže bolje da javim malo. Gospodo, on. Ala ga, brdo uhvati. Ama to je naso, ono što ga još nismo uhvatili. Ma može nam pobeći. Ma na momena, može kad ovaj zapravo priča kako je se zavija stola, kako je kad iza noći i tako dalje. Ajde, gospodo, da vidimo šta da radimo. Šta da radimo? On će se braniti, pazite, i pucat će. Pucat će. Hoće, nego šta će? Gospodine ministar, ti si bio pod naredbu u vojsci. Ajde, napravi plan. Koje sobi? Soba broj 4. Gospodo, Evropa. Gospodo, ja mislim ovako, da gospodin Vića sa listom bandurom primi na sebe desno krilo i krene, evo, odavde, pa polako, pored kuće, Mike, Kazandžije, pa Pratite, gospodo, kroz pratite. Milićevo Sokače, pa preko Miletine Bašte, izvije. Evo ovde, s one strane Evrope. A ja ću, gospodo, na sebe primiti sa Josom, levo krilo. I krenut ću, evo odavde, od Perićeve Ćuprije, pa pored potoka, izbiću na Knez Jevčin bunar, pa pored Svete Opančara, Požuri samo, gospodine ministre, da nam ne pobegne. iza Sreskog kantara izbiću, evo ovde, s ove strane Evrope. A vi ćete, gospodin kapetane, biti centar. Ko se ne? Vi. Ko se ne? Mene da radi, Ma ne. Vi ćete držati sredinu, a s vama će poći i tas. Tas.
ali izabraste vojsku. Šta mu fali? Ama bolje, gospodine kapetane, da ipak tađu. Ta sam podi s vama. Ako ostane ovdje, ma sići će u varoš i sve će istrkneti ko baba. Ne, Boga. Oće, znam te, dobro te znam. Ti ćeš sa mnom cepiti. Vi ćete sići ravno čašiju. Onako ići ću kao da sam počeo na pijacu, tako. A ti, da se nisi makao od mene. Ovo je rat, bre. I kad tako opkolimo Evropu, Čitavu Evropu će da opkolimo. Celu Evropu, pa onda znaćemo. pa onda ćemo izvršiti napad, gospodin kapetane. Tako, pa ajde. A kad svi budu na svojim mestima, vi ćete, gospodin kapetane, dati znak zviždanje za početak napada. Ne. Kako? Nemam talenat, brate. Nemam talenat, umem ja da sviždim kad vabim psa, kad sviždim čuranu, na primjer. Kad pođe na pijacu, pa tako sviždim. A kad dođe ovako neka situacija, meni se tu stegne i samo duvamo. Ama ništa ne čuje se ništa. A Taso, zoveš li ti da zviždiš? U mene gospodin ministar. Ajde da čujem. Ja? On borio me. Evo, Tasa će da zviždi. Ajde, neka bude zviždaljka da bar i od njega neke vajde. Nego, gospodine kapetane, baš je dobar ovaj Milisavljev plan, mnogo dobro. Gospodine Milisave, gdje bi ti bio kraj da si ostao u vojsci ovako da osvajaš Evrope? Ne da ne beše onih krađa i pronevera, gospodin kapetane. To je, prateće. Samo ne znate šta ćemo sa gospodinom živjeti. Ja mislim neka on ostane ovdje kao rezerva. Rezerva nam je potrebna, možemo bez rezerve. Da ja krenem napred pa da se nađem. I da malo prislušneš šta kaže građanstvo, jer građanstvo mora da zna da u ovako teškim situacijama mora da čuti. Ako neko slučajno, jeli, zuc! Napiši pa donesi u policiju, a mi ćemo postoje znati. Ajde. Dakle, gospodo, sad samo hrabro i pametno za mnom. Ima li koji da čeka? Imam. Koliko nas? 5, 6. A bre, naviko ovaj narod da se obesi vlasti o vrat. Pa to ti je. Pušća! Mora da je bilo ovogodišnje vino. Zašto ovogodišnje? Kako zašto? A već drugi ključak vode si od jutros popio. Ma nije, dobro je vino. Nego mnogo. Mnogo. Šta je? Došao sam, gospodin. Bio si došao, kaži što hoćeš. Pa znaš ti zašto sam došao? Ne znam ja ništa. Došao sam za pravdu, gospodine Šik. Došao za pravdu. Kao da sam ja pekar, pa pečem pravdu. Dođeš tako na tezgu i kažeš daj pravdu. A ja otvorim fioku. Izvolite, molim, lepo je bila. Ja velim zakon. Ostaje ti zakon na miru, zakon je zakon, a ti si ti. Jel ti
što rod zakon, možda kum, stric ili ujak. On nije. Šta se onda uvatio za njega kod da ti rođeni ujak? I zakon nije napisan za tebe, nego za mene. Da znam koliko da ti odreže, i razumeš? Razumem, ali... Miladine, imaš ti kantor? Ima. Vidiš, imam tako. Zakon, to je moj. Daj ovo. Ja, šta je? Pa ruke. Kantor. Metnem na kantor jednu tvoju tužbu, jali mogu. A s druge strane metnem jedan paragraf. Ako je to malo, ja metnem još jedan. Ako je i to malo, ja metnem jednu olakšanu okolnost. Ako jezičak neće na tvoju stranu, ja metnem jednu otežavnu okolnost. Ako i tak kantar neće na tvoju stranu, ja jezičak udarim mali prstom i kantar i prevali na tvoju stranu. Pa to, znaš, ja i mislim, gospodine Žiko. Što nisi? Pa tu udariš mali prst. Pa znam te onda pico zašto si došao. Došao si nekom da naplatiš dug po drugi put. Ma nije, prvi put. Kako prvi put? Da je prvi put? Da bi trebao moj mali prst. Kog mi je svedok, gospodine Žiko? Imaš li ti nekog sigurnijeg svedoka od Boga? Pa, nema, ali... Neko, ako ćeš ti malo da mi pomogneš, ako te kao čoveka zamolim. Kako to misliš da me zamolim? Kako? Jer tako ti u tvom dućanu dođe neko pa kaže, došao sam gazda Miladine da te zamolim da mi daš oku kafe i ti mu daš, kako daš. Ono je sparto. To je sparto. A nauka? Nauka nije sparto. Ko će meni da plati 10 godina moga škola? 10 godina na robiji da sam proveo, bar bi kakav zanat izučio. I to nisam ja ko današnji mladež, godinu dana, pa ajde stari razred. Nego sam ja, gospodine moj, 2, pa i 3 godine išao u isti razred, dok nisam naupustio. A ti sad tako, došao sam, gospodine Žiko, da udariš malo prst. A ja velim, ti znaš moje, a ja znam moje. Znaš, ona artija je kod mene. Bre, uvek ti 100 dinara i ti okupio svaki dan na kartije, Pa nisam ti do sad nijedan put rekao. I nikad više ne budem prodaš. Nikad! Nikad! Dede, Gazuzar si. Pa znaš, neki Josip. Znam Josip. Josip iz Trbušnika, ovo stalno navraća kod mene u dućanu. Bre, ova stoka je on se opet nikad vrati. Dede, zađi napoj, te uklasi pa dođi na tenane. Dobro. Ajde, ali uzmi svežu vodu. Dobro. Ajde. Pa ovo je strašno. Pa ovo je prevršilo svaku meru. Koje? Pa ja ne znam kakva je ovo zemlja kad u samoj policiji mogu da pokradu policijskog pisara. Koga pokradu? A mene pokrali. Vidiš, ja u ovoj pasikli držim svoj veš. Pa mi nema novi novcati čarap. Zašto u pasci? A ovde mi zgodno, ali niko ne zna. A pronašli pa opet ukrali. Pa tako